Evo, Beograd spava. A sutra će biti iznenađen. Dok se mirno spava, desit će se čudo. Da li postoje čuda? Svi veruju čuda, zar ne? Ali čuda se fucking ne dešavaju. I ako se dešavaju, dešavaju se veoma retko, ali se uglavnom ne dešavaju, zapravo se ne dešavaju, ako ćemo pravo. Često smo skloni da pripišemo višim silama kada nam se nešto tako dogodi, ali to kad nam se tako dogodi, to nam se dogodi 2 ili 3 puta u životu, a ne onda kad nam je potrebno baš da nam se baš tako dogodi. I onda se čudimo. Umesto da gledamo svakodnevicu koja nam tako protiče, nezavisno od svega, i koje ne primećemo ništa važno. A ne, važne vesti, pa to je potpuno glupo. Ko bi još slušao vesti? Agencijske, ma ne, to su sigurno laži, manipulacije. Čim na mrežu, ma i tamo su manipulacije. Ne bi li ne slušamo ništa. Već da gledamo serije. I onda gledamo seriju iz dana u dan, samo onu seriju koju gledamo, uopšte ne želimo da gledamo. Mi bismo da gledamo Limunade, Prijatelje, Srećne parove, kako smo ono rekli, Karađorđeviće, Obrenoviće, Nemanjiće, Obili, ne, već sad nije bitno da se sećamo svih, ali ćemo da pravimo to će pa tim serijama, a i ti Obilići, Nemanjići, Karađorđevići, Obrenović, svi su oni već svima dosadili za mne. Ili gledamo neke strane serije, neke fine, onako, neke ženske serije, nećemo gledamo indijske, nisu realne. Jel, serija koja nam se dešava je potpuno realna, i evo dana u kome se neće desiti čudo. Naime, čudo bi bilo da se dogodi da se nešto, neko pitanje ili šta god, razreši po istinu. Ko je još lud da o tome razmišlja? Kako crna istina, pa istina je ono što se nametne kao istina. Šta kažu kolege istoričari? Istoriju pišu pobednici. Pa izgleda da se pobednici posle ga pretvore u neprijatelje, pa se onda piše neka, jedan piše jednu istoriju, drugi piše drugu istoriju, pa onda opet neki pobednici ponovo iznova pišu istoriju i kažu da oni prethodni nisu pojme imali, da su bili ovakvi i oni onakvi. Pa su verovatno i nas prevarili, kako su nas poklali jedno 700.000 u tom Jasenovcu i sve skupa, i kažu da Zemaljska komisija je prestala da broji, barem je pokojni istoričar čuveni Petranović govorio o tome da su prestali da broje kad su stigli do miliona. I da se otuda, a da se u staroj Jugoslaviji navodila cifra od 1.700.000 žrtava tokom okupacije 1941. do 1945. Pa gde je stradalo tih 1.700.000 ako nisu stradali u Jasenovcu? Vratno da je ta Zemaljska komisija bila malo blesava. Nisu umeli da broje ili su iz nekih posebnih komunističkih razloga teli da lažu koliko su nas ubili i kako su nas ubijali. Vidimo da jesu hteli da lažu, jer i u ono vreme su krili činjenice. Od nas te su to pominjali tako kao brojku neku u udžbenicima, nakon koja se vrlo brzo prelazilo na četnike ili na neke druge, na neprijatelja ili već ne znam na šta. U svakom slučaju, šta god da smo učili, čemu god da su nas učili, sutra ćemo da vidimo kako se čuda ne događaju i kako će da nas optuže da smo istrebljivači naroda, genocidlije. Sutra, čuj sutra, danas, tako reći. U stvari već je danas. Da. Nije ovde niko podgrevo čudo, jer niko to čudo objektivno nije ni očekivao. Ali ipak svakome od nas je postojala neka mala nada o tome da još uvijek neko ako vidi zeleno, on kaže zeleno. Ako vidi crveno, on kaže crveno. Ili ako čuje visok prodoran tonom, kaže šta to pišti, na primjer.
Ne, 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 ne. Kakvi? Ono što vi vidite kao očito zeleno, to je u najmanju ruku crveno. Ako već nije plavo ili žuto. Dakle, očite stvari više nisu očite stvari, to je svet u kome živimo. To je ta kriza opštih mesta koju su filozofi pominjali još 70-ih, pa i 80-ih. Kada su govorili o krizi opštih mesta, recimo Foucault u Francuskoj, recimo Kozomara kod nas, tada. Ali krizu opštih mesta smo i mi primetili još davno, još davno, još davno. I shvatili smo da više ta kriza opštih mesta znači da više stvari ne znači ono što znači. Danas to trpaju u nekakvu postistinu, ali već u krizi opštih mesta što smo shvatili da ništa nije kako se zove, jel? Da se funkcioniše više po ovom satanističkom modelu, na ovo suprotno što smo rekli, jel? Ako govoriš o miru, ti govoriš o ratu, ako govoriš o ljubavi, ti govoriš o, u stvari, neregulisanom seksu. Ako govoriš o lepoti, ti kažeš, recimo, Metallica. Ili je to suviše lepo za ono što se danas podrazumeva pod lepotom. Dakle, kao osnovnu ružnoću ističemo lepotu, naročito ružnoću karaktera sobstvenih, za koje smo kobajagi kritični, pa kažemo za sebe kako nismo baš savršeni, a u stvari smo kriplovi karakterni koji su skloni da prevare rođenu majku, izdaju za malo vlasti ili još malo časti. Ako nema časti, daj da je kupimo, ili ćemo da već nekako steknemo. Tako da, ni to se čudo ne dešava. Steknu oni koji stave glavu u torbu, ali tek poneki od njih. Tako da, bolje ne krenuti tim putem, jer kad ljudi masovno krenu tim putem, onda su odlogi veliki. Dovoljno je da vidimo kako to izgleda u brazilskim favelama ili na sličnim mestima gde nema uslova za život. Pa ništa, na kraju ćemo postati svi kriminalci i onda će preživjeti samo oni među nama koji su ozbiljni kriminalci. Ali dakle, kod krize opštih mesta, kriminalci su naprosto zločinci u ovom našem običnom jeziku, ali to u stvarnosti mogu da budu krajnje poštovani, cenjeni ljudi, kao, jel, visoki zvaničnici, ovi govnojeci koji će nas sutra napraviti, odnosno danas napraviti genocidnim narodom, jel? Da, a poslije nam tovariti na vrat sve ono što su sami zasrali, jel? I onda misli da će oni na kraju toga da pobede. Pa da li je bolje krenuti u nebo ili je bolje biti kriminalac? Ponekad je to isti put. One koji se budu borili, ti će da pobede ili će da izgube, a oni koji se ne budu borili, nego budu izigravali lepe duše, ovako kao ja sada, oni će da... Pa možda će oni da se prilagode, jel? Ako već nisu dovoljno odmakli da im nije važno da se prilagođavaju, mada, kako da kažemo, sebičnost i ljubav prema samom sebi kao i glupost su neizmerljive, jel? Tako će i oni koji zapravo znaju šta se nije dogodilo, koliko već sutra vikati kako jeste, a uskoro će veliki broj ljudi posumnjati u tome da zbog ovog ili zbog onoga već zaslužujemo tu nebesku pravdu u kojoj eto je svako od nas pripadnik genocidnog naroda i svako od nas treba istrebiti. Jer takvi ljudi poput nas, ne, toga nema nigde. Bre, nesložni, skloni nasilju, laganju, svemu. Posebno genocidu. Zato smo pravi stručnjaci. Sve i da nismo, nekako su nas proglasili za stručnjake u tome. Ja mislim da Šiptari broj jedno, 35 je otprilike genocid. Najmanje 35 genocida. Vidimo da su se i u Bosni. Zašto ne i ove drugi genocide u Bosni? Vidimo da nam mnogi kažu kako je bilo više genocida. Te Prijedor, te ne znam, Škabrnja, te ne znam, šta već sve. Sve genocidi.
Pa zamisli, imat ćemo genocid na 100 kvadratnih kilometara svakih. Svaki 100 kvadratnih, recimo svaki rejon mora da ima svoj genocid. Šta? Toliko ovih, što kantona, što općina ima je po Bosni. Mogli bi to i Šiptari, recimo, isto da urede, recimo. Posebno Đakovački, recimo, genocid. Pa onda Prizrenski, pa onda tamo, ne znam, Prištinski, pa ne znam. I sve tako do Gulja i Polja, jebi ga, napravili smo genocide od Gulja i Polja, pa prave Rusije. Tako da, ulazimo u lepo društvo genocidnih naroda, vidjet ćemo sutra ko će da se priključi ovoj grupi genocidnih naroda, ovi što šta će nam ovde da nam dolaze, ovi Kinezi, jebi ga, i tako dalje, mislim, ovi Mađari, jebi ga, Slovaci, bre, sve genocidaši, bre, najgori. Ne, stvarno, prosto ne verujem koliko su ljudi u stanju da pričaju o tome, a ono što će da nam usledi, to je ono što spada ne u čuda, nego što spada upravo u odsustvo izvlačenja zaključka iz onoga što će se dogoditi za nekoliko sati, verovatno. Jer ono što nakon toga bude išlo u nepromenjenom odnosu stvari, to su, kako da kažemo, to je masakr na celom Srbijom, toga su svi svesni, mislim. I to je jedino što može još da nas uplaši i da nas učini malo jedinstvenijima, kako se ovim raznoraznim današnjima, kvislinzima, ne bi još dugo vijorile zastave na našim političkim scenama. Mislim da je to najbolje ako to ljudi razumeju, jer kako te kažemo, neki koji te brane, oni te brane, makar te i loše branili, oni te brane, ali oni koji te napadaju, oni te sigurno napadaju. Tako da bar u jednoj stvari možemo da budemo sigurni. Šta kažete, da idemo u Evropsku uniju? Draga gospodo, kao što smo i uvek tvrdili, nikad nećemo otići u Evropsku uniju. Evropska unija već uvek došla kod nas. Evo 35 godina kako se mučimo sa tom Evropskom unijom, koja nekako hoće da nas uvuče, usisa u svoja govnjiva usta, I sada još treba da zamišljamo kako mi želimo da uđemo tamo. Pazite, ceo narativ kod nas je da navodno mi želimo da uđemo u Evropsku uniju. Želimo li da uđemo u Evropsku uniju? Pa ne, da uđemo kao Slovenci, onako. Da se sakrijemo da i pod njih i da idemo da bombardujemo druge, da oni ne bi bombardovali nas, tako možemo, da dignemo sve četiri u visi, guzite nas, nema veze. Pa, mislim da onda to više liči na ovu 41. do 45. liči i na vreme Turaka. E, ali na svu sreću stvari se ne odvijaju kontinualnim tokom, nego se menjaju. Neko će kaže šta se menja. Menja se. A ovog puta neće doći nevreme sa zapada, nego će doći nevreme ka zapadu, jer je stepen, danas to zove entropija, nekad se to zvalo disipacija, rasipanja moći, toliko veliki da čim prođete Gulja i Polje, valjda se razumemo na što mislimo, čim prođete Gulja i Polje, onda više nema odbrane. Doći će nam i lepi plavi Dunav. Vrlo je zanimljivo ploviti, kako je to nekad Isaija Berlin govorio, protiv struje. Znači, od ušća Dunava do Beograda. Onda je dan gde su otišli oni Srbi gore, što su naselili Luganskoj i Belgorodsku oblast.
Nažalost, nas ipak čeka jedno vreme u kome ćemo morati da snosimo posledice ovog čuda koje se neće desiti. Ovog čuda koje nije nikakvo čudo. I verovati da se neće desiti je potpuno glupo. To će se dešavati i čudo će se praviti nama na glavi u svim neistinama i zaključcima koje oni izvlače. Desit će nam se čudo judo, 12-glava aždaja. Ali Ivanuška se nije predavao. Iako su se i caričini popov sin predali, onaj seljak Ivanuška se nije predao. Nego je 12-glavo aždaj odsekao svih 12 glava. Pošto je prvo odsekao onu što je imala 3 glave, pa onu što je imala 6 glava, pa onu koja je imala 12 glava. I onda se pojavio i Zmaj Gorinić kao to čudo judo. Taj zapad treba da posmatramo kao čudo judo, koje svakako treba uništiti, sve mu glave posjeći. Jer u suprotnom posjeći će oni nama. Mislim da čudo koje se danas neće desiti, svakako to opravdava. Čudo koje se neće desiti, da. U svakom slučaju, za neke će to biti čudo, potpuno novo suočavanje s jednim potpuno neprikrivenim rasizmom kao onaj koji je bio 41. do 45. Svi oni koji uljekano sede u svojim pseudodorčevskim kućama mogu lako da idu na streljanje, bez obzira koliko su bogati. Što? Kvislezi će da preuzmu vlasti, kao što je to radio i Nedić, pa će neke da spasu, neke neće. Ali ne, ako se to do tada ne dogodi, a sva je prilika da nam se to ubrzano smeši, nama je svakom slučaju potrebno barem da izdržimo jednu godinu, dve. Niti ćemo dalje moći, niti niti bismo trebali da odustanemo još uvijek od borbe. Jer je potpuno glupo odustajati od borbe. Cena borbe za slobodu je neograničena. I mi nismo naučili, kao što su neki drugi naučili, da ga prime i da onda ćutimo neko vreme. Mi smo ga primali na najgori način, kao kolac. Zato što smo branili tu slobodu. Koji ste evo danas mnogi smeju. Kome još treba sloboda, to je potpuno apstraktan termin. Dovoljno je da ja zaradim pare, to je sloboda za mene. Pod nepromenjenim uslovima doživjeli bismo i to. Još bismo mi videli kako su i danas mogući, i Nedići, i Ljotići, i drugi koji su se veoma istakli u svojoj saradnji s Nemcima. Kao što bi rekli, neki su morali, inače bi nas Nemci sve pobili. Ali da. U svakom slučaju kandidate imamo, ne moramo da brinemo, bilo to nužno ili ne. Čudo će se dogoditi ukoliko budemo izdržali. Čudo će se dogoditi ukoliko se ne budemo dalje kvarili. A da će to hteti da nas takvima naprave kao da već nismo dovoljno pokvareni. Kao da je juče Andrić postavio pitanje ili sve to vredalo. Ko bi znao? Da li naše razumevanje stvari podrazumeva da će se dogoditi čudo?
Ako se jedna promena događa lagano, onda ne primećujemo kao čudo. Tek ako ne pratimo tu njenu laganu promenu, nego recimo neki tamno davni trenutak i njeno stanje u ovom trenutku, možemo da vidimo. Da li je moguće? Pa da, moguće je u stvari ako uspemo da revalorizujemo svoju borbu od ranije, naročito. Da se setimo svih onih koji su evo danas nekako ili protiv ili će ostati uzdržani i vidjeti da nismo ostali sami. Da zaista, ako bismo u pravoj veri bili, bilo bi dovoljno da ostanemo i da je dovoljno da makar i ostali sami. Ipak ne radi se samo o religiji, nego se radi i o tome da ne smemo da ostanemo sami. I mi jesmo primjer za sve druge koji će svoje borbe voditi. Imamo priznanje to od mnogih ljudi za 90. Imaćemo priznanje iz ove, samo bilo dobro da preživimo. Jer Srbima svakako nije da tek tako padaju kao snoplje. Ali nije ni da ćute. Možda se čudo ipak dogodi, ali ne danas.